Dobar dan. Dobro smo u malo je bilo jaj. Jel bio Deda Mraz? Ne. E, da, ili ne? Nije bio. Pa poslao je nama neke paketiće da vam donesu. Uđite, ja se izvinjavam što je malo ništa, nerebali. Samo da ništa, ništa. Uđite. Ćao. Jel može neki paketiće? Ej! Upa, bato. Pa, ćao. Ćao, ćao. Šta ti je to? Pa, ajde da otvorim. Da šta im? Ajde, otvori, ja. Otvaraj. Imate slatkiše, slaniše. Evo te ka. Neke. Teka, teka. Sveske. Jeste srećni što ste dobili? Da. Jeste. Super. Odlično. Ništa znači, žena popiše.